Gotovi su. Ovo je zvanično njihov kraj. Duboka država, vladari i senke. Baba! Ostanite sa mnom do kraja ovog videa. Inače, ja sam na YouTube poznati kao Profa i Profa Podcast. Zapratite sve moje Profa Podcast kanale. Profa Podcast, Profa Podcast 2 i cenzure bez Profa. Kačim tu gde trenutno mogu. Jer negde dobijam neke zabrane. I onda šta ću, trudim se. Radim kako moram. Inače, kako sam došao do ovih informacija? Tako što kod mene dolaze brojni ljudi, doktori nauka, teoretičari zavere, ali ova gospođa sa kojom sam imao tu čast da je ugostim i da razgovaram sa njom, ona, mogu da vam kažem da je stvarno puna informacija. I vredi poslušati ovo. Slušajte šta mi je rekla ovako. Što se tiče rata u Ukrajini, to je samo uvod. Možemo očekivati da će se sukobi širiti van Ukrajine, i to u najskorije vreme, jer im je rat, kako ona kaže, potreban. Cilj ovih i ovakvih sukoba kroz celu istoriju uvek je bio šta? Aj napišite dole u komentaru baš da vidim kako razmišljate. Znači udarite ovde pauzu i napišite šta je cilj ovih sukoba bio. Ajde. Jeste otkucali? Sad ste otpauzirali? Dobro. Pljačka. Cilj ovog i svih ovih sukoba ranije je bio pljačka. Evropa će se uskoro izvinjavati Putinu. Oni upravo žele da svi misle, da svi mi, obični ljudići, da svi mi mislimo kako je sve ovo iscenirana igra i da su svi zajedno u toj priči. Znači, oni žele da mi mislimo kako je sve to iscenirano. I onda ono, oni mogu da rade šta hoće. Vrlo, vrlo zanimljivo. Do sada, ovo je prva, ajde kažemo, prvi čovek, prva žena koju sam intervjuisao da kaže ovako nešto. I, ono, interesantno je. Interesantno je način na koji ona to objašnjava, budući da zna celokupnu istoriju. I kaže za celokupnu istoriju da je laž. Ljudi moraju ovo da znaju. Znači, svi toliko pričaju o moći vladara i senke, duboka država, bla, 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 a već od ove zime se očekuje njen slom, njen pad. Tako da, drugari, odgledajte ovaj intervju. Ostavit ću ga prvi dole u deskripciji. Ostavit ću ga takođe u prvom pinovanom komentaru dole. Samo malo scrollujte i kliknite na prvi komentar. Ostavit ću ovaj intervju, pa ga pogledajte i pišite mi isto u komentaru. Zanima me vaše mišljenje. Zanima me mišljenje svih vas, jer kao što i sam kažem, ja sam običan čovek, nisam toliko zašao duboko u geopolitiku, znam koliko i vi, eto, znam na osnovu ovoga što intervjuišem ljude. Tako da isto znam koliko i vi. Trudim se da, eto, možda dobijem neke svežije malo informacije, ali ako ste vi danas odgledali 3 intervjua, vi znate više od mene, jer ja sam danas imao samo jedan intervju. Tako da razumete o čemu vam pričam. Hvala vam puno što pratite Profu i Profa Podcast. Molim vas, znate, ne morate da mi donirate novac, ja vam to ne tražim, ali možete bar, eto, dajte jedan like i subscribe i da kliknete na zvonce, jer na taj način pospešujete da se ovi moji videi šire i da i drugi ljudi mogu da dođu do njih. Pošto ovakve stvari, siguran sam da svi znate da nema ih na TV-u. Tako da, hvala vam na tome, ostavite komentar i vidimo se u nekom od narednih videa. Sve najbolje, pozdrav!